Evo nas ponovo u studiju Jutra Plus, naravno posle naših jutarnjih vesti. Evo tu smo i da najavimo naše naredne goste. Izvoli Ana. Sa nama sa ovoga jutra Toda Matić-Medić, pisateljica koja živi u Australiji, dolazi nam odatle. Dobro jutro i dobro nam došli. I Jelena Kiš, predsjednica Matice iseljenika Srbije. Dobro jutro i dobro nam došli u Jutra Plus. Je li bio dalek put iz Australije? Svakako da je dalek. Sa presedanjem 33 sata. Jel imala sam tri presedanja. Bangkok, Dubaj, pa Nemačka. Ali ovoga puta imat ću kraću relaciju. Idem preko Austrije, Dubaj. Ali zato uvijek lepo doći u Srbiju, je li tako? Svakako da se radujem uvijek mom dolasku, jer to je moja zemlja, moj narod. Koje sam ostala prema našoj, da kažem, kulturi, tradiciji. Radim 41 godinu na očuvanju našeg srpskog jezika. Divno, evo govorit ćemo na tu temu, a pre toga da nam Jelena kaže nešto o promociji koja je održana u Matici. Tako je, pa eto Matica iseljenika okuplja sve naše ljude koji žele da prezentuju svoj rad u svojoj zemlji, jel tako, u Matici, pa i ovaj put imali smo zadovoljstvo da je to gospođa Toda Matić da nam predstavi svih svojih 10 knjiga koje uprkos tome što eto živi od svoje srednje škole u Australiji, ona i dalje piše na srpskom jeziku, na ćirilici, član je mnogih udruženja tamo koje se bave očuvanjem našeg jezika. I najlepša stvar što je promocija u stvari bila povod za okupljenje puno naših iseljenika koji su došli iz Norveške, Francuske, Grčke i onda su to stvarno dirljivi susreti nekih ljudi koji su i po 20 godina ne vide. A posebno, eto, to da će vam dalje reći o njenim knjigama o kojima je pisala. I još jedna lepa stvar što je ona rekla, da sam pisala na engleskom jeziku uprko sve to tome što je toliko godina u Sidneju, do sada bi bila bogata, ali je ostala prosto dosadna našoj kulturi. Našoj kulturi, eto i unuci koji su tamo pričaju srpski i čak je i svog partnera preobratila da govori srpski. Lučio? Jeste. Kako je naučio? O, svaka čast. Baš ste se potrebili. Pitaju ga, kaže, pa ti govoriš super, kaže, srpski. A, kaže da ste i vi sa njom morali. Znači, to je to što ja. Da, evo. I sa decom su govorila, i sa unučadima, mada unučad ipak ne znaju. Srpski odgovaraju na engleski, ali polako već nauče. Dobro, lako odgovaraju, znači razumeju. Da, razumeju, već znaju da recituju i pripreme pesmu za Svetog Savu, izrecituju. Ćerka kaže, pa mama, znaš, oni su recitovali to, ali oni ne znaju značenje. Ja kažem, polako, sve ću to ne znati. I onda još svo moje slobodno vreme, ja bi spendovala sa njima, mislim da im dajem časove srpskog i tako. Dobro, evo vi sam doli i neke vaše knjige, pa bi mogli malo da ih predstavimo. Važi, svakako. Izvolite. Ovako, ja ću vam reći prvo o mojim prethodnim knjigama. Kad su izdate, pišem još iz detinjstva, to je ovako moj jedan deo mene, koje stvarno osjećam potrebu da moram da pišem, a pogotovo kad sam otišla u Australiju. Znači, pišem više da vam kažem iz ljubavi prema svojoj zemlji, prema svom narodu, ali tu su razne tematike. Prvu knjigu sam izdala 1997. U prosveti, Beogradska prosveta, koji me približio Milisav Savić, koji je imao svoje književno veče u Sirmaju, i Vida Ognjanović, koji su prvi put čuli moju poeziju. I prosto je se oduševio, mislim, predložio me da mi prosveta izda knjigu i kaže da je to stvarno jedna poezija koja ima književnu vrednost. A inače, ja sam radim kao slobodni novinar, tamo sam objavila sve to u kulturi i to. Dakle, 1997. izdata je moja prva knjiga poezije, prosveta. 1998. je bio recenzent Milisav Savić. Druga knjiga, 1998. u podnevima sunca, upravo ova se zove prva knjiga, nekome iz drugog veka darila, ali nisam donela tu, nisam znala stvarno ni da li idem na radio ili na televiziju. Upravo naša draga Jelena me povezala. Sad znate da ste na televiziji. Evo možemo i da pokažemo, hoćete vi neke knjige da... Jeste, ja vam mogu reći o prvoj knjizi nekome iz drugog veka darila. Tako se zvala. Druga je izdata 1998. u podnevima sunca. Isto je recenziju pisao Milisav Savić. Treća, 2001.
A to je ova. Znači, to je ovaj, romantična, ljubavna poezija, kako je predlažete. A kako bi rekla, onda te iste godine je izdata još jedna knjiga, Presto svetlosti, koja je religiozna i, da vam kažem, ovaj, radi se kao jedan obuhvat desetogodišnjice rata kod nas. To je rodoljubiva poezija i religiozna poezija. Odakle smo spremali iz te knjige kao dramu ovaj, bombardovanja naše zemlje 99. Dakle, četvrta knjiga je izdata 2003. Zemlja skrivena iza mora. To znači svakako odnosi se na Australiju. I da se čitaju vaše knjige u Australiji? Pa čitaju se, mislim, kako da ne. Ali ipak nemamo mi toliko naših ljudi. To sam tada pitan, koliko ima naših ljudi tamo? Pa znate, Australija je po prostranstvu jako ogromna zemlja, velika. Ali stanovnika ima oko 22.000. A naših sada ljudi, ja tačno nisam sigurna da vam kažem koliko ima, jer ima sada za vreme ovog rata izbeglo jako dosta. Verujem da ima nešto oko... Ne, ja znam da su rekli za celo Australiju oko 100.000 da ima. Pa, za tako nešto, ali možda ima i više. Da. Jer I je možda... veliki broj sad došao I onda da se malo prebaciti i na Novi Zeland, pošto je tu blizu. Da, da, jeste, jeste. Yes. Pošto, mislim, Australija i Novi Zeland, oni su vezani. Mi smo... Koliko uopšte našim ljudima znači kada mogu tamo na tom tržištu da nađu neku ovakvu knjigu? Da čitaju na srpsku? Pa znate, na žalost... Ja znamo da kad svi dođu ovdje u Srbiju, svi pokušavaju da što više odnesu ovaj, pa u svoje zemlje. Pa eto, tako podelimo nešto bibliotekama, podelimo školama, prema crkvama ovaj, imamo škole, kako da kažem, u Karadžiću, da deca ovaj, nedeljom, subotom i nedeljom uče srpski jezik, uče veronauku i istoriju našu, a sad se gradi i koleđ koji treba uskoro da bude, ovaj, da će se predavati tačno ovaj, srpski jezik, veronauka i istorija. Ipak to treba da... Nama je to neophodno. Naprimer, Sidna je jedna svetska metropola koje nedostaje jedno udruženje književnika koje smo... Ja sam sa par osoba osnovala jedno udruženje koje se zove Udruženje prosveta. Ovaj, kao umetničko udruženje, pošto nemamo pisaca veliki broj, onda sam tu privela i akademske slikare i dramske umetnike i ljude drugih profila, kako da kažem, drugih profesija, nema veze, koji vole pisanu reč. Tako da... Da vam kažem, da budem iskrena, to niko kod nas ne daje na književnost ništa i nemamo ministarstvo za neke financije, niko nas obezveđuje. Mi moramo Tamo sami... Tamo se više ceni. Znate šta, na kulturu to je sve izdeljeno na grupacije. Mi imamo 153 nacionalnosti. Znači, od 150 nacionalnosti svako gaji svoju kulturu, svoju tradiciju. Svak radi crkve, svoje klubove. Tako. Znate, i onda ako sam nešto osnovala, ja moram da to sama radim. Znači, radim i kao predsjednik, sekretar, ako nađem neko da mi pomogne, ok, ali radim i medijske poslove. Onda moram sve to da radim, to je ipak naporno. To je naporno. Evo kažete da ste se susretali sa našim pistima tamo. Pa jesam imala, da vam kažem, u prosvjeti jedno trijestak članova, ali to je sve rastureno po Australiji koje više radim elektronskim putem, putem interneta. Naprimjer, imala sam 4 člana iz Perta, koje je, da vam kažem, 5000 km odaljeno od Sidneja. E, imam 2 člana iz Adelaide, Adelaide je 2500 odaljeno od Sidneja, iz Brisbane 1300 km, Melbourne oko 1000 km, znači Canberra tu i tamo 400 km, 500 i svi u krajeva. Čak sam imala iz New Zealanda isto svoje članove. I tako radi, mislim, putem interneta, mada je Udruženje prosveta pustilo korene svuda, ali ne mogu više toliko da izdržim sama ni finansijski, ni... A zato se svi okupimo u matici. Yes. Kako gledaju ti susreti? Jesu dirljivi? Šta kaže ljudi kad dođu u Srbiju? Pa jeste, zaista. Evo sad, nedavno, baš smo imali gospodina koji nije video prijatelja 20 godina. Nije mogao da ga prepozna prijatelj. Kaže, šta misliš, ko sam ja? I
To je toliko bilo divno, posebno eto i zbog toga su mnogi njene prijateljice došle, svi su se sakupili. Celog sveta, što je bilo. I onda to zaista... A i drugo, ta okupljanja prosto rađaju nove susrete, pokreću prosto... I jeste, upravo tako, upravo tako. Eto. Baš su mi dvoje još ovih Branka i ova, kako se zove, što rade u Matici. A kaže, to je nešto, kaže, stvarno bilo ovo gala, kaže, promocija, nešto super, profesionalni, akademski, stvarno to je bilo onako, mislim da kažem, toplo, veselo. A i upravo... Jelena je bila takva, mislim, osoba koja doprinosi pozitivnu energiju. A ja bih želela da Matica opstane, mislim, radi nas, jer to je naša kuća. I otvorena kuća, zaista jest, drugačije. Sve nas iz dijaspore. Okuplja. Kogod zaista prosto ima želju, nekad se čovjek i zaboravi šta sve, prosto koga može i da predstavi sve, zaista otvorena kuća. Eto, to da samo što smo se upoznale, već je bilo kada ćemo da organizujemo susret. Eto, taj susret je bio fantastičan. Svih. Jer možemo još nešto da najemo iz Matice, što će se možda to dešavati u nekom narodnom periodu? Pa može, evo sljedeće nedelje. Eto, pošto je kultura, predstavljanje naše kulture nije samo isto, jer tako, slike, pisana reč, nego prosto je mnogo više, tako je. Eto, sljedeći četvrtak imat ćemo modnu reviju. Modnu reviju naše divne dizajnerke Marije Ivanković, koja ili poznatija kao Marije Handmade, koja radi tradicionalno tkanje i predstavit ćemo, revija će se zvati Metropola putuje, da bi upravo odavde iz Beograda krenula dalje, nadamo se Sidni da će biti druga destinacija i da pokažem upravo kako ti tradicionalni motivi mogu biti moderni i prosto eto nosivi, tako da eto bit ćete pozvani naravno na vreme. Hvala. Eto. Evo, zamolit ćemo Todu ukoliko možete da nam eventualno nešto ispričate, neku pesmu izrecitujete, jel nije problem? Nije problem. Ja bi još nastavila, da mu kažem o mojim knjigama. Naprimjer, do pet sam ispričala dalje. Šesta je iz grčke mitologije, vezano za grčku mitologiju, mislim, sve su na raznoj matematici. Ova, kao što vidite, to je Japanese haika, japanska haika koja je prevedena i na engleski. Dakle, pošto mi nisu sve knjige tu, izdala sam jednu knjigu koja je cijela posvećena majici, mada su se ljudi divili stvarno na promociji udruženju književnika, da sam rasplakala pola sale. To je bilo 2007. kada je Guberina, poznati naš advokat, prešao posle zagrljem, pa sam vidjela suze, svi smo plakali, jer ne samo da sam ja napisala tu knjigu od moje majke, nego je svak našao svoju majku u toj knjizi, znate. A ove godine sam izdala dečju poeziju koju sam pisala pre 40 godina kad sam došla u Australiju. Ta poezija je, kao što vidite, sve u slikovnicama. Evo, dajte da ovako okrenemo, vrlo, može, da vidite, zato što je zaista lepa knjiga i prilagođena deci. Sve u slikovnicama, nešto fenomenalno, stvarno. Prelepe su ilustracije u boji. Jeste. Sve su. A iz koje knjige ćemo da čujemo neku pesmu koju ćete da nam izrecite? Pa evo, iz ove grčke mitologije ćemo nešto pročitati. Pošto i ta knjiga je isto iz 2012. A ova knjiga, hoću isto da vam prikažem, ovo je roman. Ovo je posleratni roman, gde je glavna junakinja devojčica Isidora. Znači, Isidora, mogli biste da razumijete, Teodora, to moje pravo ima, poreklom grčko. Pa eto, kakva je interesantna da je... I naša Jelena Teodora. Krštena, da. Da smo opet Teodora. E, ovaj roman je potekao, znači, posle rata, tu sam unela jednu ogromnu građu, posle ratnu građu, kako smo se mi kao deca tada školovali, premestali iz mesta u mesto. Onda, glavni motiv je bio ovog romana da unesem našu tradiciju, običaje, kulturu, da to sve spasemo zaborava. I stvarno je roman jako doživio, mislim, lep odjek, povratak u detinjstvo. A svi imamo svoje detinjstvo koje je ostalo u nama i koje živi dalje u nama. Naravno, hajde da ga se prisjetimo, možda vas odatle nešto želeli da pročitate? Pa ovo su duge priče, ovo su utrus priče. Ja ću vam pročitati, evo, pročitati ću vam nešto, eto tako. Hajde, može. Boginja ljubavi. Dobro. Samo malo da promenim na očar, izvinu se.
Samo mi polako, nemamo da žurite. To je knjiga Boginja samoće. Hoćete jednu da pročitam ili jedno što je vezano za otadžbinu? Vrlo su kratko. Pročitajte, pročitajte, izvolite. Mi ćemo da uživamo i da vas slušamo. Dobro. Mislim, ovo je vezano za otadžbinu. Otadžbina. Dok pišem o tebi, zamišljam talas što se o stenu lome, izvor sa livade što nebeskim koritom teče. Tamo su ostale čarovne ljubavi, misli ponekad zalutale sa mojim imenom i vreme u kojem samo ti, mila mati, možeš me videti. Idemo na drugu pesmu. Bravo. Boginje ljubavi. Sutom se na zemlju spustao polako, na ulicama tišina vlada, sused mi priča o metrou poznat devojku bez imena, ličila je na boginju ljubavi. Ako je budem duže gledao, ubiće me njena lepota, zapalit će me, izgoreću u njenim očima. Boginje ljubavi, pokucat ću na vrata tvoga srca, da mi osmehom otvoriš i kroz tišinu vidiš moje oči iz kojih izbijaju ljubav i strah. Hvala. Divno, evo, hoćemo ovim i da završimo ovo gostovanje. Jako lepo, želimo vam da se i vratite neki put možda i ovdje, da malo hvala duže lepo i boravite. Svakako, rado ću doći da vas posetim. Da, da se vidimo ponovo, da, da. Hvala, hvala veliko. Hvala vam.